Dobar dan. Dobrodošli na današnji vlog. Danas idemo sada da probamo italijansko meso neko. A zašto bi došlo kod naje? Nema ovdje filtera, znaš. Bitte rechts abbiegen. Česli u što ima šta se radi, ja sam Juka s kanala Juka. Dobrodošli u novi video. Nalazimo se u Foggia. Foggia. Jedan od... Pa... Baš će ti da pođe. Antički gradova, dosta stari. Pazi babe. Dosta starih gradova, jedan od najstarijih gradova u Italiji. Znači, posjetili smo preko 5 gradova, vidjeli ste dva videa iz dva grada. Mi smo posjetili preko 5-6 gradova sa dosta plaža, inače Foggia je udaljena otprilike 80... 30 km od mora. A, okej, 30 km od mora. Uglavnom, želimo da posjetimo i neke malo ovako... Onaj, šta sam primijetio po Italiji sad za početak videa jeste za... Da su ulice dosta prljave, možda nemaju ljudi vremena da počiste ili tako dalje i tako dalje. Uglavnom, uživamo, jeli smo razno razne stvari. Najinteresantnije sam snimio, ona je pizza bila najinteresantnija. Večeras smo u potrazi sa nekim čistim mesom. Manuel Bađo je našao neku kombinaciju, pa ćemo da vidimo kakve su, ono, znaš, ajmo nešto. Uglavnom, Italija je generalno jedan od sigurno top destinacija da se posjeti, ali morate da imate vozačku, morate da iznajmite auto ukoliko hoćete dosta da vidite. Znači, to vam preporučujem, znači da unajmite kola, znači odnosno da rentate auto. Znači, mogu sad u ovom trećem videu malo da pričam, malo i o socijalnom životu njih, znači opušteni ljudi, pa svi ljudi koji na moru ili blizu mora žive su malo opuštenija varijanta. Mnogo imaju slobodnog vremena, zamislite, oni imaju, znači, ona pauza, ona popodnevna pauza je kod njih traje, čovječe, za neke ljude, znači, možda sat, dva, tri, četiri, znači, bukvalno možeš doći u grad i nemaš nigdje šta da jedeš zbog toga što je sve zatvoreno, osim nekih supermarketa i tako ti stvari, znači, neverovatno je. To prva stvar, eto, Italija i nije baš daleko toliko od Bosne, ali mi je prvi put pod nogama iz razloga što nikad nisam bio zaista zainteresiran. Ne bi možda čak ni posjetio Italiju da mi Bađo nije iz Italije, da nije preporučio da nema apartman bukvalno ovdje, kako se kaže, da nema apartman na moru, razumiješ, odnosno njegovi roditelji. Uglavnom, otišli smo, posjetili smo dosta gradova, lijepo je zaista, nisam jednu vrstu prevare mogio da osjetim neke vrste neugodnosti zato što sam većinom navođen od strane Manuela, znači Bađe, on je sve ono, znači šta god da sam ja htio da pitam negdje kad sam kupovao ili tako nešto, znači sviđa mi se roba, kvalitet robe je perfektan. Nisam htio danas da snimam pijacu zato što smo bili knap s vremenom, tako da sam otprilike kupio neki dobri stvari na pijaci, kupio sam nekih original stvari, bio sam u outlet shopu, kupio sam sebi neke Armani Exchange stvari i baš sam ono baš prezadovoljan. Zona je dosta stvari kupila. Nismo se baš toliko istrošili, ali vjerujte mi, ukoliko želite kvalitetnu robu, poneste malo više para. Ono, jer bukvalno ovakav kvalitet nećete naći, italijanska roba je broj 1, znači ovakav kvalitet nećete naći baš svugdje. Dobro. Našli smo restoran. Manuel je ste doveo u restoran. Znači, snimit ću vam malo na izlazu. Ali ambijent je predobar. Dobra stvar. Das Licht muss man von draußen anmachen. Ja, Meister, iza. Pogledajte meso. Pogledajte meso. Sehr gut. Ima svega, ima zaista svakakog mesa i sve vam na licu mjesta pravi. Znači to upam. Znači bukvalno sve vam na licu mjesta pravi. Tutto fresco. Sve umotano i da na kraju se tu grila i bude uživancija. Respekt! Naš Jusuf posao sebi. Čekamo Manuela da naruči pa ćemo onda... Egzona, kako si osjećaš? Gladno. Evo ti kesa. Egzona vas da zneđe s kesama ide. Najčudniji godišnji odmor, najčudniji je odlazak u neku drugu zemlju.
baš je čudno nekako, svaki dan drugi grad, svaki dan grad, i to nije po, znači, po 50-100 km, znači bukvalno pola obale smo obišli, oni do, od Štikle pa do gore, do Fođe. Čudno. A. Also das ist wenig gereicht, die andere sind mehr gereicht. Ich möchte, sind alle gut, ja, aber ja, der informiert dich nur. Ja, ja, ich weiß. Hoću malo, das wenig gereicht. Wie viele Tage ist diese gereicht? 21 Tage, 3 Wochen, oder? 2 Wochen? Nein, das ist eine Woche vom Werk. Ja? Und 2 Tage hier. Okay. Vado, vado! Ja, Nein, oder? Ja. Vai, vai. Nein, das ist kein Kilo, oder? Wow. Pečeno je, mada ovdje osvjetljenje nije dobro, ljudi. Oprostite što ovdje osvjetljenje nije dobro. Sve god. A gdje sam tu mi plaš? A? Gdje sam tu mi plaš? Da si sve god. To sam zanimljiv. Jedan patliđan? Idem ja. Das ist für dich? Filetto. Merutelt mal weil es geht. Nein, nein. Ist das Ribeye Steak? Nein. Ja. Ribeye Steak ist das, oder? Veliki ribeye steak smo naručili, vidjeli ste, sjekuje čovjek. Ili ono ram steak. Ne znam ni ja, neka kremenadla je u pitanju, ljudi. Al top. Dvije sedmice, ovaj, sazrijevala. Nismo htjeli uzeti onu najstariju verziju jer, ne znam, okej, to je mekše meso, ali ja ne volim žestinu mesa. Lagana verzija. Kulturno. Cukini. Odnosno, Der Fett ist noch auf dem Grill, damit wir besser essen können. Grazie. Ich glaube, das ist für euch zwei Paradies, oder? Du möchtest mein Kauf, muss ich sagen. Ich habe noch zu viel bestellt, glaube ich. Dobar steak, brato, moja medium. Sehr gut gebacken, also gebacken. Man sieht es. Mein Tag ist auch perfekt, muss ich sagen. Okay, jetzt muss ich sagen. Ich habe gute Stücke Fleisch genommen. Bruder, ich mag das nicht. Habe ich nicht erwartet. Ovo je preukusno. I slaže se uz meso. I torcinelli stanno sulla griglia? Ancora? Sì. Molto, molto bene. Muy bien. Molto bene. Molto bene. Molto buono. Molto buono. Molto buono. Jeo sam ribu, jeo sam razno razne, probao sam razne stvari i odjednom sad ovolike količine mesa, file, steak, janjetina, na. Wow, eksplozija, druže. Nemoguće, wow. Ovo je da su imi, ne ja sam ne svakom, ne.
Ja ovaj mješam. Ovaj čovjek jako prijatan. Grazie. Grazie. Tantina. Ma ne. Tu zašto snišljam sam da se, okej? Tu zašto snišljam sam da se. Zašto ja? Ne, zašto ja? Zašto ja? Znači, pošto je napravljeno ekstra ovaj steak, kao što ga vidite, znači načeli smo ga obojica jer je kila u njemu, ono mast što ste vidjeli je ekstra duže prženo i onda lagano to možemo sad da mezimo i da uživamo i poslije infarkt challenge pravimo. Idemo u bolnicu, mjerimo pritisak svi, jupi. The fuck? Što ti mora? Šalim se bre, Bris. Ja neću, je zlo. Jela sam dobro pustinu. Vi ste u bisem dize da si za gute fete. Neću, ovo mi je ukusno, ovo mi je super. Meni ovo super. Jer ovo isto super. Slaži se. Ovo je nam je večeras posljedna noć, ovaj put, u Italiji. I mogu vam reći da uživamo. Vidite, ja mezim polako. Znači, hoću da uživam. Sve sam živo jeo ovdje. Sve. Dobro, nisam normalno jeo neku balkansku kuhinju, ćevape, bureke i to. Ali sve sam živo jeo italijanske. Specialitete, nudle, vidjeli ste, znači, dosta toga ima da se proba. Šta sam sve jeo mimo videa. Njihove korosane i tako to. Međutim, neću da vas pretrpavam tim stvarima. Das ist diese Erlebnis ist unglaublich. Valla, ich bin sehr zufrieden mit der heute Abend. Valla. Lecker. Alles, was ich gegessen habe, perfekt. Einfach fehlerfrei. Wie ist Fett? Gut. Jelonis, hast du Fett gegessen? Ich bin. Ha? Jelon, probe auch Fett. Nee, ich hab ihm gesagt. Ich bin fertig. Lecker. Meni je drago, pošto Exona ne voli meso, ali ona nima ništa protiv toga. Ona kaže, čekaj da ti ja napravim, čekaj, kako ti to praviš da ti ja napravim ovako da budem? Dobro, da smo došli do toga, trebalo mi je skoro godinu dana, svaki put kad smo napravili meso u kući, svađali smo se. Baš evo, ona jede, ona je uz mene počela meso da jede. Više, da. Da, ona je počela meso, Exona je uz mene počela meso da jede, rind, čakaj steak, ona najviše voli čakaj steak. Die ganze Chaka Steak ist sie. Mit mir hat angefangen ein bisschen Fleisch. Ja, dobro, ti si trudna. Das ist stark. To je razlika. Bei dir kommt übel. Ja, ja. Ist normal. Aber Fleisch jetzt, ja. Am Anfang war das so schlimm. Nein, sie ist viel extremer. Aber sie kann auch nichts dafür. Nein, er hat denkt, ich kann das einstellen hier, auch wenn ich nicht schwanger bin. Ich kann das stoppen. Ja, bei Jusuf ist das von Lahm auch noch. Ja, ich esse. Aber jetzt langsam, nehmen wir das Schurim nicht, ne? Neću da Schurim nicht, ne, da umrem ovdje. Da ostavim život. Ljudi, da ostavim život ovdje, respekt. Imam još, čekajte, šta imam još da pojedem? Pojeo sam od Liridone, sam pojeo file. Pojeo sam svoj skoro ovaj kompletan steak, Manuel nije uzeo jedan komadić. Ovo meso sam pojeo pola, ne mogu, kobasicu ne mogu, Exona mi prebacila, to je neka juneća kobasica. Imam još dva ovaj ražnića i to je to. Znači spucam dva ražnića, otprilike kilu mesa sam pojeo, ali nisam jeo leba i uzeo sam samo dva, tri ova. I nisam derao kolu, to je dobro. Dva, tri patlidžana. Alo. Dodaj, ne driblaj. Saporissimi. Saporissimi, znači ukucajte ako budete blizu Foče ili Barija. Ukucajte Saporissimi, dođite i nećete se pokajati. Pokazat ću vam na kraju koliko smo mi ovo sve platili, ali rećemo vam i šta smo sve uzeli, tako da se ne iznenadite. Cijene nisu toliko kao u Njemačkoj, ali su onako malo masnije. To je neka posebna marka, poseban brand, zove se Alevon. Ali ne Alevoni, Alevono, Alevona, zonan Alevon. Ale, bra, Alevon. Voccia, vocali, digli, ci mangiamo le vocali. Bajunz in dialetto. Amutate l'Alevono. Bajunz in dialect macht man die A, E, I, O, U. Weg. Okay. Nur eine in der Mitte. Imaju dijalekte koji mi po Bosni, po Srbiji, po Hrvatskoj, po Njemačkoj i tako dalje i tako dalje. To je to. Ljudi, pokazat ćemo vam još račun na kraju. Vidimo se. Ljudi. A, Bjetana. Manuel. Manuel je platio, ljudi, da znate. Pošto ovdje kao sve soministracione, uglavnom sve izašlo 123 eura.
Znači, večera 123 eura, respekt. Znači, bolje ne može. Ili gore, šalim se. Ljudi, ako hoćete da jedete u Italiji, morate da platite. Molim vas, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu Exona. Daj odjavu neku tvoju, standardno. Ne znam. Volite, budite voljeni, kao sve za ljubav. Vodite. Volite. Volite i budite voljeni, sve za ljubav. Ćao.